Da, da. Lupina je kurac. Lupina je ništa što je, Lupino se boji svega. Lupino se boji svega. On nema ni kurac. Biće da svestit majku. Ma 100%. Jebite nas pederi! Alo. Koji ovaj? Znaš? Da to. Ček, moram da snimim što. Jebite nas pederi! Šta govori? Puši, puši! Puši! Puši jaja!